Dobro ljudi, zdravo živo. Nastavljamo priču sa čovjekom sa kojim ćemo se Bože zdravlje družiti u vremenu koje je pred nama. Sa čovjekom koji ispunjava svoju misiju i koga, Bogu hvala, njegova supruga u tome podržava. Dvoje ljudi koji vraćaju nadu onima koji su u ovoj zemlji počeli da gube nadu, jer to što nam se dešavalo prethodnih 20 godina, to što se dešavalo u ovoj zemlji prethodnih 20 godina, zaista bez preterivanja malo ko bi izdržao. I ono kako je sada i kako će biti, svakako su vremena puna izazova. Radoslav Matić danas sa nama. Radoslav, zdravo živo, dobrodošao. Bolje se našao. Evo, družimo se već neko vreme, ali kako se sve odvija i kakvi su planovi, družit ćemo se, Bože zdravlje, u vremenu koje je pred nama. Jer ovo što radite vi zaista je božanska misija i neprocenjivo praktično za ovaj narod i ovu zemlju u ovom trenutku. Pa jeste, jeste ovo što ste rekli. Zašto? Zato što se to radi u Kini, Koreji, Japanu, znate, u tim istočnim zemljama već 4000 godina. Kina ima najmanje kancera, Japan najviše ljudi izlečeni iz kancera, iako imaju malo. Znači, oni su shvatili da su gljive najveći potencijal čovečanstva što se tiče imuniteta. Znači, to su polisaharidi i oni su 80. godine promovisali, znači da su gljive najjači imunomodulatori. Šta znači imunomodulatori? Znači da će vaš nivo imuniteta podići, ako imate autoimuno oboljenje, sniziti. Znači da u vama oni korekciju prave imuniteta. Da, koliko je loše kada imunitet padne, toliko je podjednako. Ima kod autoimuni, tako je, bolesti. Kod autoimuni bolesti, tako je, tako je. I tu ja ovaj pričam, nije booster, znači ovo je prirodno sredstvo, natera vaš imunitet da vas on leči. A jedini lek za kancer je vaš imunitet. Pa evo upravo to da objasnimo sad, hoćemo na ti ili na vi da ne pogrešimo. Na ti. Da, zato što to što si sad rekao nije booster, nego je prirodno. Tako jer autoimune bolesti nastaju upravo kada se naš imunitet, da tako kažem, predozira. Tako je. I on ima mehanizam kako da se brani. Naš imunitet ima mehanizam kako da se brani. A mi ga predoziramo ako to radimo veštačkim putem. Tako je, tako je, tako je. Ali prirodnim putem ne možete ga predozirati zato što on zna dokle je njegov vrh, znači vrh dokle može da ide. Ima mehanizam da ga isključi. I kad ima viška imuniteta, jednostavno organizam isključi taj i nema štetni dejstava. Međutim, ovde je još nešto urađeno, odnosno na Kineze, Japance i Koreance. Napravljeno nešto lepo, ukusno, a radi. Ovo je zadnja rečenica vrlo bitna u Japanu. Osnovna stvar u prirodnim stvarima, da li radi. Ovde kod nas to je malo teže i ja upravo već više od 6 meseci radim sa timom stručnjaka. Znači, ovo što pričam, može da se uzme jedna kašikica i odmah da se proveri na aparatima kvantne medicine. Znači, dokazivo je. Sve što vam pričam je dokazivo. A ne pričam o broju ljudi koji stoji iza mene i to su sada za više od 10 godina. Da, to su sada hiljade ljudi. Tako je. Mi smo u situaciji, evo to što kažeš, Japan ima najviše izlečenih. Tako je. Jer i kod njih rak je planetarna bolest, da tako kažem. Mi smo sada u situaciji da je to ekstremni porast. Tako je, tako je. Pa moramo biti svesni da nam poljoprivreda nije čista, da vazduh nam nije čisti, da aditivi, konzervansi, pesticidi, herbicidi, fungicidi, insekticidi. I ono što je mnogo važno, 99. to bombardovanje koje je bilo zversko. Sve to sad je došlo do neke kulminacije. Jednostavno, sve što radimo, i mi ne možemo pobeći od toga. Znate, tu je problem što mi stvarno ne možemo pobeći. Ali šta možemo? Možemo izvršiti detoksikaciju našeg organizma, prepustiti da naši vitalni organi rade kako je predviđeno i podići imunitet. Te dve stvari kad se urade, mislite 90% završili da ne možete dobiti kancer. Međutim, treba se vratiti. Jako puno ljudi ima potencijalni koji će dobiti kancer. Koji u stvari imaju, a ne znaju da imaju kancer. Zašto? Zato što se kancer stvara 5, 10, 15 i 20 godina. I obično se kancer stvara u debelom crevu. Ali to ne znači da će dobiti u debelom crevu. Da. Zašto? Zato što toksine, otrove ne izbacuje, imamo zatvore,
usled tih svega što smo nabrali i pošto nema stolicu, otrovi se vraćaju u krvotok. Se vraćaju, tako, vraćaju se jetru, iz jetre po celom organizmu i sad je samo stvar koji je vitalni organ najslabiji. Da, da gde će, šta je slaba karika? Tako je, tako je. Srbija je prva po broju kancerogenih, kancer pluća, kancer dojke, kancer debelog creva, prostate. Drugi smo u Evropi po tome i niko neće da malo da se pozabavi naučnom studijom, jer ovo što ja radim, imate najmanje 10 do 50.000 medicinskih radova. Znači, ne rekla kazala, kao što imate kod nas na Facebooku, rekla kazala, leči vodare, svako sve leči, tako je, tako je. Znači, stvari koje su u medicinskim časopisima, ja pratim žurnal, belgijski žurnal medicinski, gde su svi radovi objavljeni sa studijama. Znači, studije gde su to zvanično objavljeni. Japan ima preko 10.000, oni su najviše otišli, međutim Koreja. Koreja ulaže ogromna sredstva i veliki timovi ljudi rade na tome, na prevenciji prirodom. Znate, ima jedna stvar, a to su gljive, alge i probiotici, to će vam ko prvi, ja sam vrlo blizu, ali ajde da ostavimo to vreme do nove godine, mislim da ću završiti, ko uspe da spoji gljive, alge i probiotike, taj je rešio problem. Zašto? Zato što ima najveći potencijal za dizanje prirodnog imuniteta. Gljive, polisaharidi, alge polisaharidi, probiotici iz majčinog mleka, najveći potencijal. Probiotici, znači dobre bakterije. I 70%, više od 70% imuniteta je u crevima. Da se ne lažemo, znate. I to ima... Da, creva su najugroženija industrijskom hranom, hlebom, nažalost, koji se teško može nazvati hlebom i industrijskom hranom. Tako je. Creva su prosto zalepljena i sad to što kažete, to je pričala profesorica Milka Stevanović kada je došao neko na pregled i ona je pitala kako je zdravlje, pa u redu je, kako je stolica, to je drugo pitanje, kako je razvojna materija, pa kaže dobro je, pa tako, jednom nedeljno. Znači, ja sam se smrzla. Kad neko može pomisliti da stolicu koju ima jednom nedeljno, da je to dobro. Čovjek treba svaki dan da ima stolicu, makar jedno, eventualno dva puta. Znači, to su neke normalne stvari da izbacimo otrove. I upravo pričam, jedna od segmenta ovoga cele terapije je detoksikacija. Ja imam sok sa taksifolinom, eliksir se zove, koji to radi i radim na lekovitoj vodi. Skoro mislim da će ona biti do kraja godine gotova. Znači da vi kroz normalnu vodu unosite unutar nešto što će vas čistiti organizam. I onda može da se dođu do toga što pričam, da naši vitalni organi funkcionišu kako treba. Naročito jetra. Ona je glavni organ. Deponija. Čišćenje jetra, to su radili naši preci koji su jeli drugačiju hranu, koji su jeli mnogo čistiju hranu. Nešpricano. Osnovna stvar, nešpricano hranu. A da budemo zlo veće, naša zemljište na kojem mi jedemo poljoprivredne proizvode, ono je ispod 5% humusa. Čak i na 3% humusa. Znači, nemate u zemljištu, jel se šprica... Ispošćeno. Tako je, ispošćeno. Nemate vi osnovni elemenata. Selena nemate. Nemate svih tih elemenata koji sastavljaju deo naše hrane. Pa dobro, čovjek koji putuje malo, recimo, ako ide Austrijom, koliko je lepa, toliko zaista svako malo osjetite miris balenje. Zato što imaju mnogo krava, ja ne znam sada koji je to broj. Mikroorganizmi su glavna stvar. I upravo to oni đubre prirodno kod nas. Ja ne pamtim kada vidim na njivi da se stajsko đubrivo baca, to je retko. Supruga i ja imamo baštu koja, evo, 12 godina nikad nije špricana, nikad veštačko đubrivo nije bačeno, rađa i bolje nego kod drugi. Šta smo radili? Stavili smo slamu, mikroorganizmi rastvaraju celulozu i oni đubre zemljište. Nema špricanja, nema isparavanja, nema bolesti. Tako voćnak, tako nam sve. Da. Nisam ja ne izmislio toplu vodu. Nema tu mnogo mudrosti. Nema, pa to su naši, pre 100 godina su to ljudi radili, malčovanje, to zove se malčovanje, ja sam slam, ljudi to trauma, i na isto dođe, ali to je očigledno da, ne govorimo o velikim posedima, ali oni mali, za sebe i za svoju familiju, pa to treba tako da rade. A to je jedan od segmenta, a gljive su vam najveći segment, znate.
Reishi ekstrat ili reishi gljiva. Reishi, evo, tako evo recimo do duše ovo je Igor Imuna Life reishi. Reishi, tako je. U Kini, kad kažete reishi gljiva, to se klane ljudi do zemlje. Kult zdravlja. Reishi gljiva vam je broj jedan. Znate vi šta znači u Kini, gde imaju sve? Kina, tradicionalna njihova medicina, nema šta nema. Ne postoji u Kini šta nema. Kad kažete reishi gljiva, to je broj jedan, znači u Kini broj jedan proizvod je reishi gljiva. Zašto? Zato što ona ima, ne može se izbrojati koliko svojih dobrih strana, a po meni, proučavajući sve i radeći, reishi gljiva je ono kad se čovjek osjeća loše, ona je ta koja taj feeling, odnosno, dovodi u balans njegov organizam. Mm-hmm. Kao kad terate automobil pa motor ne radi kako treba. Evo, reishi gljiva je ta koja fino šteluje komplet organizam. Nije ona najjača, ali je najšireg spektra djelovanja. Agaricus blasi je najjača gljiva, to je brazilska jedna gljiva, koja utiče najviše na kancer. Najviše beta, alfa glukana i beta glukana ima u sebi i u Japanu je broj 1. Dalje po redu imate koriolus. Koriolus je u Japanu se od 80. godina najprodavaniji preparati. Isto koriste se za kancer, isključivo za kancer. Sljedeći imate kordicep. Za kordicep skoro svi znaju. Znači, ubacuje više kiselnika. Problem kancera je nedostatak kiselnika. Znači, kancer radi u anaerobnom sistemu kad nema kiselnika. To njemu odgovara. Njemu kiselnik nikako ne odgovara. Kad vi gljivom ubacite više kiselnika, podižete imunitet, vi dobijete fantastično. Prvo, ne zamarate se, ja ekstrakt kordicepsa koristim za sportiste treću dob, za bubrešne bolesnike, znate, fantastične rezultate daje ljudi koji idu na dijalizu. Fantastične rezultate daje. Onda imate gljivu Pelinus lentinus, jedna gljiva koja u Japanu i ne znam da li ko radi u Europi s njom, jedna izuzetna gorka gljiva, jako velikog potencijala. Ja sam od pre 3 mjeseca radio s njom i uspio sam, znači, Pelinus, Koriolus i Čagu, koje su izuzetno gorke, uspio sam nekako da ih umirim, da to privedem nekoj nameni i sada je best ostao isti, ali je mnogo dobio na jačini i rezultati su mnogo bolji. U Kini, Koreji, Japanu, ekstrati gljiva je obavezno uz hemioterapiju, zračnu terapiju se koriste ekstrati gljiva. Propisana doza u Japanu je 3 grama dnevno. Ja imam u mojoj kašikici, znači kad čovjek rastopi ovu kašikicu, pošto je u medu, odmah ide u krvotok. Za par minuta je u krvotoku i vi ste uneli 1,5 gram koliko je propisano. Znači nema gubljenja. Kad popijete tabletu, ode u želudac, pa želudačna kiselina rastvori. Znači, kada imam ljudi metastaze, 4,5 grama koriste preparata. Zamislite kolika je to razlika. U Kini 3 grama, ovdje 4. I što je vrlo važno, lepo, ukusno radi. E sad, ova kašičica, evo recimo, best, the best. Nekako je logično da je on prvi. Jeste. Ova kašičica ravna, preventivno bi išla jedna na dan. Jedna, kad rastopi se ustima. I tu je neki koliko, 1,5 gram. Jeste, 1,5 gram koji je sasvim dovoljan da isprati vašu preventivu. Sasvim dovoljan. Onaj ko, ne daj Bože, Od kancera, znači 2 kašikice. Onaj ko ima kancer sa metastazama, 3 kašikice. I samo za mjesec dana odete da vidite vaše rezultate. Vaša krv, a to vam je osnova da bi primili hemoterapiju i sve ostalo, jer u hemoterapiji to je trovanje, znači ništa mm-hmm. drugo. Vi trujete kancerozne stanice, a usput i dobre stanice, i onda tu strada. I dobri i loše momke. Ali šta mi uradimo? Mi podignemo nivo imuniteta, odnosno, ja tako zovem vojsku, dobre stanice su vojska, dobro ih nahranimo, dobro ih fizički utreniramo da ne može ništa da im smeta, znači da se mogu odbraniti, a one koje su kancerogene da se unište.
I to je tri kašičice, jel oni idu pre jela? Prije jela, pola sata. Zašto? Zato što organizam najbolje apsorbuje u sebe kad je to na glad. I odmah je u krvotoku, znate, to je od jednog mog prijatelja koji je pčelar, koji meni pričao, kaže, med se pije, onda smo došli na pokojni kum i ja na ideju, znači kad se pije rastopimo i onda će odneti gljive u krvotok, odnosno ekstrate u krvotok i odmah će delovati. Upravo to med se pije. Iskoristio med je konzervans i nosač gljiva. Znate. Gospodin Živanović, koji proizvodi med, kaže, Francuzi govore med se pije, a vino se jede. Oni vino mljackaju, odnosno vino fino, to se, bermet se tako kod nas, eventualno kaže bermet se jede, odnosno stavlja na jezik i lagano pije, kad kaže gospodin Živanović, Francuz popije čašu maksimum dve za večer, celo večer priča, ali oni liznu bukvalno, a med se pije jer se uzima i rastapa u ustima, znači nikako progutati. I odmah imate dozu, znači što ste uneli u svoj organizam, direktno u krvotok. Nema gubljenja, nema ničega, znači najefikasniji postupak. Posle mjesec dana otići, pogledati rezultate i vidjet ćete šta je tu problem. Najveći problem je, to je ti 30 dana zaustaviti kancer. Šta je, zašto to zaustaviti? Iz jednog prostog razloga, naš organizam proizvodi kancerogene ćelije. Treba to zaustaviti. Kad ljudi odu na operaciju dojke ili debelog crijeva i kažu ja više nemam, a najveća laž što je rečena, njegov organizam i dalje proizvodi kancerogene ćelije i samo je pitanje vremena kada će se ponovo to umnožiti brojnost, ispoljiti. Dalje godinu, dve, tri, to se zove u Americi i svuda u svetu remisija. I upravo pričam o tome, znači dokazano u Japanu, a i ja imam takve konzumente, sa 5 godina, znači 5 godina za sada, i nadam se da će mnogo više, 5 godina nema remisije. I upravo problem je dizanje imuniteta. Kad podignete imunitet, može godinama i godinama, ali šta je vrlo bitno? Da čovjek upozna svoje telo, da upozna svoje organe. Čim nešto osjeti da nije na kako sve treba, otići pogledati. Danas vam je odnosno kvantna medicina je alternativna, izuzetno je dobra, međutim moj predlog je, znači, sa konvencionalna medicina ima najbolju dijagnostiku na svetu. Mm-hmm. I sve to možete, i upravo Kina, Japan i Koreja, oni su spojili integrativnu medicinu i alternativnu i konvencionalnu medicinu i najbolje rezultate imaju. I moj cilj jeste da u Srbiji prvo dokažemo šta radi, da ljudi kada idu na hemioterapiju koriste, ne moraju moje, znate, ali nažalost u Srbiji sam verovatno jedini ja što radi sa ekstratima ovog obima, zato što vi ekstrate ne možete kupiti u prodavnici. Ekstrati dolaze iz laboratorija, ja ih kupujem iz Nemačke, znači u zatvorenom sistem, posebni uslovi rada, i kad me zovu na telefon, kad kažu moji da sam u radionici, znači, ja sam pod maskom, kombinezonom, rukavicama, nema šanse iko da više sa mnom stupi u kontakt. Izuzetno je, mora uslovi da budu sterilni da bi to sve moglo da se uradi. Samo u 2 minuta ekstrat, ako ne ubacite u med, gotovo je. On se stvrdno, svu vlagu iz vazduha će pokupiti, stvrdnut će se. Znači, samo 2 minuta imam vremena da napravim preparat. Boga mi, to je kao kod minera, ozbiljna priča. To je izuzetno ozbiljna priča, vrlo teško, ali godine rade svoje i ono što dobijem odgore, znači to su neke smernice koje ja moram da ispoštujem. Dobro, to samo potvrđuje da nema lakih rešenja, ne može da se, kad nema. Je nešto lako, pita se zašto rešenja, lako. Rešenja, nema kažem. Lakih rešenja. Evo, pre nego što pogledamo samo šta su nam pripremili u našoj kuhinji, da pomenemo, evo mesecima već pominjem banju termal u Vrdniku i preporučujem je našim gledaocima. Imao sam priliku sada da malo duže provedem vremena u Vrdniku, termalu, i zaista sam se osjećao kao u Švajcarskoj. Termal, odnosno Vrdnik je sigurno jedno od najljepših mesta u Srbiji, a Srbija ima mnogo lepih mesta. Sveta Fruška gora sama po sebi je čudesna, ali ta blagotvorna, lekovita voda i okruženje, ta predivna šuma Fruškogorska, zaista je bajka, kao negde u Švajcarskoj. Pri tome sam sreo čovjeka koji me prepoznao i rekao, ja gledam vašu emisiju,
Znate, pre, ne znam, 17, 18 godina, 20 godina otprilike, reče, sam čuo za termal, hreuma ga je hvatala. I kaže, došao sam ovde dve nedelje, jer su lekari rekli, to je reuma, nema tu sad neke pomoći. I kaže, ostio sam se bolje posle dve nedelje i vrlo brzo, posle 6 meseci, još dve nedelje. I kaže, od tada ništa. I evo, 20 godina, svake godine ja dolazim, ništa. Pa da, treba stepen naših lekovitih voda podići na pravi nivo, a imamo uslove, imamo sve, samo godinama mi to nismo radili na to, znate, moraju novi menadžment i nove stvari, kao što u Evropi, znate, ništa mi ne čak mislim da Srbija ima veći potencijal lekovitih voda nego Evropa. To su mi mnogi ljudi koji se time bave, koji to poznaju, tu problematiku, rekli da zaista smo mogli bi i trebali da budemo broj jedan. Uz puno poštovanje Mađarske, ali broj jedan. Evo, tamo ste mi uzeli. Mađarska, oni su, kad su ušli u Evropsku uniju, sve su preslikali od Nemaca. Znači, Nemci su im sve vodili, sve su preslikali im management. Što se meni, recimo, ne sviđa taj navalentan pristup, znate. Sve moje. Pa mi to isto imamo, međutim, nismo iskoristili naš potencijal. I ono što je važno, recimo, to sam čuo, Nemci, na primjer, imaju državnu banju i privatnu banju pored državna, bez koje ne može da funkcioniše prosto privreda, jer ako bismo privatizovali sve banje ili prodali, ne daj Bože da se Vrdnik proda, to bi bila katastrofa generalno za narod, jer rehabilitacija ljudi nemoguće. Ne može pasti. Znači, ako imamo državnu, Nemci naprave pored privatno i bira svako šta hoće. Tako je. Uslover, ja govorim, ovde nije 5 zvezdica, znači nije smeštaj takav, ali... Tako je, ne možemo zdravstvo privatizovati u celosti. Zdravstvo, zdravstveni radnici koji su vrhunski, voda koja je vrhunska i to je to. A ima prostor, ja se nadam da će u Vrniku da zaživi još jedna onako privatna, ozbiljna priča, pored termala, i to bi bila idealna kombinacija. Evo da pogledamo šta su nam spremili u našoj kuhinji, pa nastavljamo priču. Dobri ljudi, ove dve dame nismo već neko vreme imali ovakvu kombinaciju. Lea Nikolina je bila sa dva profesionalna vežbača, sa Branislavom Vukilićem, personalnim trenerom, i sa Arijanom, koja je, čuo sam, tvoj uzor. Katarina i Lea Nikolina, zdravo živo, dobrodošle, devojke. Zdravo živo i bolje te našle. Da čujem. Lea Nikolina, šta vi kažete? Zdravo živo, živo zdravo. Ili imate nešto da izjavite? Reci hvala što si nas pozvao. Može? Ona je jako, jako umorna posle tih treninga koje je imala. Tako ne može. To znači, počne da radi se Vukelićem, onda mi je sve jasno. Šta ćemo danas? Pa danas ćemo napraviti jednu limunadu. Ali malo neobično, tako osvežavajuću. To je limunada sa đumbirom. To je nešto što ide uz ove tople dane. Ide svakako hladno ili na sobnoj onako temperaturi, osvežava svakako, ali interesantno je da zimi, na primjer, kada dođe do ono, pada imuniteta, prehlada, zapušenosti nosa, sinusa, može da se pravi sa toplom vodom i da posluži kao neka vrsta čaja, a opet je limunada, tako da je em lepo, em korisno. Odlično. Evo ovako. Podsećamo se samo evo da je ovo Vega Vitin VBL 767. Jesi ti zadovoljna s njim? Svakako, svakako. Sve radi. Da podsjetimo naše gledalce, dakle, konačno u Srbiji imate veliki izbor blendera na jednom mestu, profesionalnih. Ovo je osnovni profesionalni model sa najboljim odnosom cene i kvaliteta, ne u Srbiji, nego na Balkanu, sasvim sigurno. Od njega pa do onih koji mogu da rade neprekidno nekoliko sati, što do sada nijedan nije uspevao. Dakle, sve na jednom mestu, i sokovnici i dehidratori. Mi ćemo da vidimo ovaj VBL 767 danas, ali on neće imati teže zadatak. Ne, svakako, ovo je danas, samo čisto da promešam, mada, kako reče naš prijatelj Vukilić, nekoj od prošlih, melje sve. Tako da je to. I ovako, krenut ćemo sa đumbirom. Može se koristiti sveži rendani đumbir, mi ćemo u ovom slučaju koristiti pola kašičice. Samo nemoj đumbir da... Đumbira u prahu. Imamo ovog... To se ne liže, to je jako ljuto, pošto nam tako nestane kokos, cimet i slično. Evo, može da se proba svakako, ali nikako ne cijela kašika usta. Da, prošli put je... Dobro, to bude ljutkasto. Pošavam da iscedim ovaj limun. Evo, dozvoli meni da ti pomognem. Uspjela. Bravo. Emotivna si previše. Cedila sam ceo limun. Pa evo, na primjer, ona jako baš sa biljkama. Kad smo dolazili na snimanje, listić nam je upao u auto i evo listića tu, ne? Evo, malo. Sve čuvamo. Da. Možeš gledati?
Vidi, i Arijana je počela sa seđenjem limuna u Dalmaciji, a danas diže tone tereta sa Vukilićem. Pa sad ti vidi. Aha. Tvoja drugarica je isto krenula sa limunom. Te boli. Ne, on voli da bude u limunadi, da deca piju i da budu zdrava. Hoćeš da budeš u limunadi? U limunu puno vitamina C. Limunu? Koji pomaže za imunitet. C. Bravo! Ovo je sad već jači stisak nego malo pre. Da, pomalo se plašim rukovanja na kraju emisije sad već. Eto ja tako. Ja ću s rukom s ovim listićem. Blago meni. Pa ćemo staviti i dve kašičice meda. Da ću. Ajde, izvoli. Kašičice? Da, drvene. Čisto da nam bude malo... Ne, to ćemo posle. Nema krađe meda. To ćemo posle. Evo sad kad budemo upotrebili, pa ćeš dobiti kašičicu. To mi je živi dokaz da su svi sastojci isprobani na licu mesta. Izvolite. Izvolite. Tako. I dodat ćemo, tako, 2-3 šolje vode. Pa će ovaj naš drugar samo malo promešati sada, znači danas baš stvarno nema zaista težak zadatak. Tako. Hvala, je li sve u redu? Med je dobar? Da. Hoćeš ti napraviti limonadu? Sve. Bravo, dovoljno je. Bravo. Uspela sam. Uspela si. Sad ćemo mi vidjeti. Još malo? Može. To je sasvim dovoljno. Limonada si dobra. E? Malo si požuta. Možete dodati i malo ljute papričice, na primjer, da bude pikantno po želji. I to posebno kad je zima, onda da bi bilo tako malo još toplije. Iako imate neke sklonosti ka meksikanskoj tradiciji. Ili južnjačka. Ali to samo onako na vrh noža, na vrh kašičice. Dobro. Čisto, samo malo. Osim što je kiselo i slatko. Nije kiselo, predivno. Na zdravlje. Žive li onda? Hoćeš se kucnuti? Na zdravlje. Ramslin biljne kapi Sremuš. Za regulisanje visokog krvnog pritiska, holesterola i trigliceride doprinosi održavanju opšteg zdravlja organizma. Jedan je Ramslin. 100% prirodno. U apotekama. Nastavljamo našu priču sa Radoslavom Matićem o neverovatnim ImmunoLife suplementima. Ali evo da se podsjetimo samo ovoga, sad si ti svakako upoznat, već nekoliko emisija gostuješ. I steki, ova mala drvena spravica koja zaista može mnogo da pomogne. Pomagalo, kičma, nažalost, naša mnogo trpi jer smo mi projektovani. Gospod je projektovao čoveka da se kreće, a mi sve više sedimo. Nabijamo pršljenove, sabijamo, smanjujemo se godinama. Tako da makar jednom dnevno, 10 do 15 minuta, bilo bi idealno dva puta da čovjek legne na ovo. Različiti profil, zavisi da li je lumbalni deo ili ovaj vratni deo problematičniji, tako se i legne. I posle 7-8 dana, 9 već mora da osetite i da vidite neku razliku i boljitak, ali ako bi se ovo stalno koristilo, onda je to već ozbiljan korak napred za bolje stanje kičme. To je to, jer tragično mi je kad čujem da ljudi idu na operaciju zbog uklištenja, to mi je neverovatno. Pa dobro, upravo malo pre si rekao, znači sedenje, kompjuter, opet sedi, da mi imam fizičku aktivnost, da ili prošene, bilo šta, sve bi to drugačije izgledalo. Druga priča. Prokrvljenost kičme, znači živci i sve ostalo. Tačno. Pošto nema toga, međutim, evo, kod mladih imam problem potencije, upravo sedenja, kompjutera i svega ostalo. Da, sve se tu uklapa, ljudi ne bi neke stvari povezali, ali... Pa metabolizam sam ne radi kako treba. Evo, još jedan prijatelj ove emisije, Aron je deo iz Starih Banovaca, Aron je jedan od najboljih antioksidanasa, sibirska, mada je ona severnoamerička biljka,
ono što je bitno, na našem tržištu ima mnogo proizvoda koji gde se uvoze, koje kakvi su, odnosno koncentrati pa razblažuju. Srete novo proizvodi u Srbiji, hladno cjeđena, znači 100% prirodna, velika paleta proizvoda, ali sok je nekako najpopularniji, najpoznatiji. Pa evo, poklon od naših prijatelja ovog serijala, Daron je deo svakodnevno po 0,3, to je opet prevencija. Tako. I upravo kad priča ljudi, ja Aron je lečen, a kamo dajte mi jednog mi dajte koji je izlečen od kancera. Znate, i opet se vraćamo, znači bez ozbiljne studije, bez ljudi iz medicine koji će to propratiti stanje, šta se dešava u organizmu, objaviti radove, priča na prazno. Da, da, i upravo, Srbija jeste zemlja lepih priča i lepih želja. Pa upravo, apsurdno je da, aronija je prevencija, to je najbolje da se koristi, antioksidans naravno, ali kad situacija... Popravlja krv, znači to je, i to je nesporno, ništa tu nema sporno, ali mi smo ljudi, izmišljamo toplu vodu koja je davno izmišljena, znači, sve bi da izmišljam nešto što je davno, davno izmišljeno. Beta-glukani, kad smo mi bili mladi, ili kad su naši očevi bili mladi, beta-glukana, znate, imate u žitaricama. Zašto? Zato što žitarice nisu tretirane. Imate voću, povrću i sve, i ljudi su kroz konzumiranje sve unosili te beta-glukane i alfa-glukane. Danas mi u voću i povrću nemam ni beta-glukane ni alfa-glukane. I kako ćemo potencijal našeg imuniteta podići? Upravo to i o tome pričala profesorica Stevanović, koja kaže nekada je jedna jabuka podmirivala potrebe, sad treba pola kile, ajde, i to smanjujem, inače kažu i više, malte ne kilogram dnevno, zato što je osiromašen. Ona je naduvana, tako velika. Je, tako je. Ali nema one elemente u sebi što treba da ima. Ili ako ima minijaturnim količinama. I upravo to vam pričam. Znači, kad pričam u jednom proizvodu, da se može dokazati, bude odmah dokaziv. Znači, manimo se lepi pričica i pričan. Dosta smo ovaj narod više od 25 godina lagali, mazali, pričali, ovo sve, bajke. Hajde mi to da iznesemo napolje u svet, da nam svet malo oceni, da nas vidi, da vidimo šta radi. Koliko ImmunoLife različitih ima? Ima, ne znam, nije da vam kažem. Bilo je 13, sad ima valjda 16. I stalno su pripremi novi. Tako je. Međutim, sad ćemo početi uskoro da smanjujemo. Zašto? Uspeli smo da dobijemo, recimo, ranije smo imali Igor Forever, Strong. Danas Igor Forever zamenjuje Strong ili je toliko pojačan. Znači, to je sublimirano praktično. Tako je. Zašto? Zato što je, recimo, u preparatu je broken spore rešiljive. Znate, to ne radi niko s tim u Srbiji. I teško je. Prvo, spore lete kao s ugljem da rate. I upravo tako, kad ja završim posao sa prokin sporama rejši gljive, kao da sam u rudniku. Maska crna, rukavice crne, uniforma crna, sve je crno. Sve je crno. A kad radim preparat, kao crna čokolada, da ste izunikali, ali u originalu. Jedino što je gorka. Znate, tu su neke stvari, zato je pričam da je to zahtevno, vrlo zahtevno. Ti moraš, u moje budućnosti, trebalo bi da bez bude sa broken sporama svih 7 ekstrata. Znate, broken spore imam nešto, najveći biološki potencijal ima. Znači, ekstrati su dobijeni kad se izlači ekstrakcijom iz gljiva. A broken spore, ništa nije izlačeno. Znači, spora je seme. Jasno. Znači, od semena, seme gljive. A seme ima sve. Tako je. Kompletnu informaciju. Jeste, ima svu biološku snagu u semenu. I to je najjače. Međutim, za tako nešto morate ogromno iskustvo imati, morate biti dobar tehnolog, morate znati apiterapiju, morate znati kvantnu medicinu, morate znati kinesku, japansku, koreansku, rusku, tradicionalnu medicinu, puno stvari. I morate dobiti zeleno svetlo od gore. Koga nemate, ništa od toga nema. Što je Tesla govorio, zašto nije hteo da naplaćuje, jer je govorio, to nije moje. Ja samo dobijam informaciju i radim. Pravim, jer drugačije ne može. Imali smo mi slučaj, čovjek došao iz Nemačke, da otkupi preparate. Koliko košta da ja to kupim? A šta da kupiš? Pa kaži tvoje preparate. Ama nisu moji. Ja sam tu samo protočni bojler, nisu moji. I ne mogu nešto da ti predam što nije moje. I to ostaje za buduće pokoljenje u Srbiji. Da, to je neverovatno. Ja mogu prodati proizvod,
ali recept i ostalo ne može se praviti. Zašto? Zato što je sirovine nisu svaki dan isti. Znači, med i ekstrakt gljiva nijedan dan nisu isti. Svaki dan se menja. Menja se temperature, vlage, uslova, svega. Svaki, čak dopodne i popodne nije isto. Znači, to je vrlo, vrlo zahtevno i specifično i mora čovjek da zna s čim radi. Rekao si 13 do 16, možemo da napravimo neku podelu. Nažalost, na samom početku emisije smo rekli porast najtežih oboljenja u Srbiji. Nažalost, lideri smo u Evropi. Rekao smo kancer, oboljenja... Drugi smo u Evropi, ajde, da. Kad kažem lider među prva tri, nažalost, u tome, ali to je i srce i krvni sudovi i šećer. Prvi smo kardiovaskularni, tu smo dominanti. Da, to je broj jedan, nažalost. Kako bismo mogli da podelimo... Imam podeljeno, znači, gljive su preventiva, ekstrakti su kurativa, znači lečenje. I to je vrlo onako lepo urađeno i za holesterol. Baš se išlo po vrstama, znači, bolesti, tako se... Jer ekstrakti su, recimo, hericium ekstrakt, on je dominantan za mozak i za želudac. I on je, za te stvari, nema ga boljeg, znate, a mi smo stalno u stresu. Taj oksidacijalni stres ubi nas. I svaki dan imamo stresove, a stresove su najveći okidač svih bolesti, naročito kancera, jer čim organizam ima stresove, tu su strahove, čim su strahove, evo, jer kancer živi na strahu. Kancer, on čeka čovječi strah i hrani se tim. Sve čeka naše greške. Naša greška je bojati se. Znate, kad shvatite da ću mi jednog dana svi otići, niko ovde za seme neće ostati, vi imate tu jednu sigurnost, znači nema šta da se bojim, puštam gaz do panja i to je to. I kancer tu se ne snalazi. Tu se kancer ne snalazi kad je čovjek mentalno, čak ima nauka, znači koja je o psihi mentalnoj sklopovima čovjeka, kada dobije kancer i kada se oporavlja, ono vreme kada čovjek sazna da je dobio kancer, ti neki 7 dana je, to je najopasnije. Zašto? Jer komplet imunitet padne. Da, sama, odseče se. Tako je. Sama informacija da čovjek ima kancer dovodi do jednostavno takvog pada imuniteta, da su sva vrata otvorena za sve bolesti ovog sveta. Ali evo, nedavno sam gledao emisiju o jednom Holanđaninu izuzetnom koji je svetski rekorder u vremenu provedenom u ledu, ledenoj vodi, ispod leda, kako već. I on upravo dokazuje, odnosno obara mnoge pretpostavke zvanične medicine, jer govori da pokazuje da sve ide iz glave. Kako može da opstaje u takvim uslovima? Zato što bukvalno projektuje to kako hoće. Ja imam jednu rečenicu, uvek kažem. Kažem, ako čovek neće da pobedi bolest, džabe ovo sve da pobedi. Ne, upravo to je, gospodin Van Hoff iz Holandije upravo to kaže. Ali, ako čovek mentalno jak i hoće da pobedi, znači mora malo priključiti gospoda i malo se pomoliti, jer molitva je dokazana naukom. Ruski naučnici su dokazali da u molitvi nijedan virus, nijedan bakterija, ništa vas ne može napasti. Ne možete... Znači, molitva se pročišćava, duh se pročišćava. Kineska medicina tradicionalno kaže duh i telo. Da, da. Ništa nije na pamet kod njih, ništa. Sve umereno kod njih, znate. I sve to što se kaže ima svog smisla. Kada vi hoćete, znači, vi ste mentalno već pokrenuli organizam da se bori. Ekstrakti gljiva će podići vaš imunitet. Samo nam da date na tu vašu snagu još snage, još vojske, da bude spremna. U borbi će biti, znači, i poražene vojske, ali mi dodajemo. I Best ima 7 varijeteta. Isto pratimo, znači, imamo spisak ljudi, ime, prezime, odakle su, od čega boluju, koja vrsta kancera, sve. I onda doziramo, tačno, sad smo 3 meseca bili na, gde je dominantna Agaricus blazi, sledeća je 3 meseca idemo Coriolus, ili Shiitake, ili... Menjamo te varijetete tako da možemo godinu i po dana stalno novu vojsku dovlači da ne može kancer da se on prilagodi i da jednostavno uspava naš imunitet. I stalno novo i stalno. Vrlo bitno, vrlo bitno. Jako novo koje radi posao.
U suštini to je ono što mudraci kažu, kretanje, stalno kretanje, to je... Tako je, jel, ćelije moraju biti jake. Znači, ekstrakti gljiva kad ojača imunitet. Ljudi nisu svesni koliko, i mi nismo svesni koliko naš imunitet može... I u stvari glavna stvar u našem organizmu je imunitet. Kad je vama jak imunitet, vi ne možete biti bolesni. Kad vam jak imunitet, 100 godina možete živjeti, nema šta da vas ugrožava da skraćuje život. Evo sad, pomenuo si na početku biodihidrokvercetin, ovaj ruski proizvod, suplement. Ja to govorim već mesecima iz emisije u emisiju. Na zapadu ga prave sintetički 100%, u Rusiji isto drugačije. Ali nije, ne mora sintetički, ima biljaka, 100 biljaka koje, pa seme jabuke sadrži dihidrokvercetin. Samo što je u maloj dozi. Najviše ga ima u sibirskom arišu. Sibirski ariš, da, iz korena sibirskog ariša. Dakle, to... Gujna to... trava, recimo, ima. Pa da, Evropa koja sti gujnu travu da izdvoje, ali je to u maloj količini. Da. To govorimo... Ili si lamarin. I sam si rekao da je... idealno bi bilo da ovo bude neki prvi korak. Znači, taksifolin, odnosno biodihidrokvercetin, je po jedino priznatoj Orak skali je daleko najjači antioksidans, tako kažu, na svetu. Kada je čiska ovom biodihidrokvercetinu, njegov prisustvo se osjeća kod 1/100.000 dela procenta. Znači i dijabetes, i ateroskleroza, više kolesterola, triglicerida, problemi u radu jetre, onkološka druga oboljenja. Ja kažem kardiovaskularna. Mm-hmm. Tu je on neprikosnoven. I tu je recimo jedna ravna kašičica. Ovako, prevencija. Tako je. I ide pod jezik. Tako je. Ko može gorko izdržati, ako ne može malo vode, razmuti i popije. Ali je ovo najefikasnije pod jezik. Jer direktno, ono što smo pričali, direktno u krv. Isto, način isti. Znači, kad se rastopi pomoću krvnih sudovode u krvi i odno desno. E, znači, ovo bi bilo idealno. Bio dihidrokvercetin i bio čagu kao prevenciju, a onda drugi korak... Imunolife proizvodi, jer ti inače ubacuješ ovaj biodihidrokvercetin i ovu biočagu u svoje proizvode, ali si nadogradio i tekako, tako da je ovo neka priprema praktično ko bi hteo da to uradi kako treba baš. Znate, kad treba da se ekser udari, treba izvršiti pripremu. Onda dođe best, on je macola 20 kila koje udara. Zašto? Uradimo, znači, detoksikaciju, da se pre jedno 5 godina, kad sam ja imao problem, potroši se, znači preparat se potroši u borbi za detoksikaciju i onda ne može da diže efikasno gore. Onda, sticam okolnosti, došao je Artur sa taksifolinom i čagom i napravili smo taj balans. Znači, to je prevencije, znači izvrši detoksikaciju, ostaje prostora, ogroman prostor da best uradi dizanje imunitete, rezultati su vidni. A evo, idealno bi bilo, mada... Ima tu više varijanti, kako su mi govorili, da li prvo čagu, pa bio dihidrokvercetin, nekako je najbolje kada bi moglo ovako da ide bio dihidrokvercetin, pa onda čaga da se rastopi u vodi, jer to nekako... Jedno i drugo, ja dajem mojima jedno i drugo. A evo, bio čaga je blagotvorni čistač organizma, o tome nam je pričala profesorica koja je došla iz Novosibirska, koja 30 godina se bavi izučavanjem gljiva, ali u čagi je napisala knjigu. I čaga je gljiva, isto. E, i ona kaže, znači, čisti organizam od svih vrsta otrova i radionukleida, zaštite od virusa, prevencija, to se podrazumeva, ali mene je fasciniralo kad kaže da virus zapadnog Nila, kancer, odnosno virus HIV-a, da reaguju na prisustvo čage. Pa, svi ekstrakti. Znate, kad podignete imunitet, vaš imunitet ne dozvoljava nikakvi virusi ni bakterije. Sve gljive su antivirusne, antibakterijske, sve su, znači, evo ga ovako, ova bio čaga, znači, dovoljno je samo da se stavi... To je liofilizirana čaga, znači, rastopi se u vodi i... Neverovatna stvar, bez mešanja, kako je... Na zdravlje. Na zdravlje. I tu jeste potencijal gljiva, odnosno ekstrata gljiva, što blagotvorno utiče na u Evropi. To je tek početak priče. U Aziji je to hiljadama godina. U Americi je početak priče. I sada u Engleskoj je početak priče, u Nemačkoj je početak priče.
dokazi. Znate, tu je jedna dobra stvar što ekstrakti gljiva daju vam validan dokaz o što radite. Znači, ne pričamo na pamet, pričamo. Najbolje bi bilo kada bi ljudi koji idu na hemioterapiju koristila, recimo, da bez preparat, čagu i taksifolin radi detoksikacije, išli na hemioterapiju, znači u hemioterapiji li koristili to i da vidite kakvi bi rezultati bili. Da, idealno onaj ko ode, ko se odluči za hemioterapiju, znači da koristi imunolajk. Puno se ljudi odlučuju za hemioterapiju, da. Nema izlaza to je, i to je to. Da, i u tako. Protokol medicine je hemioterapija ili zračna terapija. Ali sa ovim značajna promjena, zaista posljednjih eto, dva meseca me mnogo ljudi pitalo za ove proizvode i pitalo me, Višlav, je li to zaista tako kao kako vi pričate o emisiji? Ja kažem, ja ne mogu da vam pričam iz ličnog iskustva, Bogu hvala. Ali ne može da se pojavi u emisiji nešto za što ja zaista ne verujem da je tako, a druga stvar, da bih verovao, mora da proverim koliko mogu. Pa, hiljade ljudi sada već bi iza pozvao, vas. Kada bi pozvao, znači, Trg Miletića, ajde recimo, ne biš bio puno... Kao na koncertu Đoleta Balaševića, besplatno. Tako od prilike, tako od prilike. Znači, ne pričamo o malom broju, nebitan je broj. Zašto? Mogu bi ja dovesti koga god, ko ćete od tih. Međutim, privatnost je privatnost. O bolesti, pojedinačno, ne bi nikome, znate, ne vole niko da priča o svojoj bolesti, a naročito da bude da vide da je on bolestan, da ima kancer, da sve ostalo. To je privatnost i to ja poštujem i tu nema razgovora. Uvek sam dovodio ljude koji hoće da pokažu šta se s njima dešava i šta su uradili. Danas, moj najveći uspeh, od kada radim, Ana Milanković i Šida, tad je bila devojka, danas je žena, ona je imala kancer, nju smo izlečili, ona je danas u drugom stanju. Znate, ona je zdrava osoba, danas je u drugom stanju, nadamo se za par meseci da će... I to kažem zašto? Zato što je iz jednog stanja, dosta lošeg stanja, podigli smo da ona bude ubeđena da će ozdraviti i ona je ozdravila. Došli smo u stanje da je ona ostala trudna i da je sve u njenom organizmu funkcionisalo besprekorno. Ona je i danas na bestu, znači on nema šanse... koristi jednu kašikicu preventivnu i to je to. I takvih slučajeva ima jako puno. Sa ovim ne može da se predozira, Radoslav. Ne. Naš imunitet izbaci će višak. Ja bih samo nabrojao pored Besta. Postoji još jedan preparat fantastičan, zove se Fenix. To je preparat isto kalibra kao i Best, samo što se on koristi, on se koristi kod ljudi sa imunoboljenjima, znači koji gljiva agaricus blazi, to je isključivo gljiva agaricus blazi, odnosno ekstrakt gljiva agaricus blazi, isto dozi 1,5 gram, izuzetan je i koristim kod ljudi sa imunobolestima, jako dobre rezultate daje. Autoimune bolesti. Autoimune bolesti. Sada, moram se vratiti samo na brzinu, najveća bolest i najveća pomama su alergije. Alergije su problem imuniteta. Slab imunitet je problem alergija. Deca nam je svako drugo, treće dete, alergije, ali toga će biti sve više i više. 30% minimum, ja mislim da čak 40% sa alergijama se malte ne rađuje. Ali toga će biti sve više i više. Iz razloga majke nemaju dobar imunitet, ne rade na svom imunitetu da prenesu na dete svoj imunitet. E, to je cela priča. Reći ću samo da bi cena ovih preparata na zapadu bila duplo veća. I generalno ti i to što izvoziš više od duplo. Dakle, ovo je cena za Srbiju. Znate, ja sam izašao iz ovog naroda, ja ne mogu od svog naroda, niti hoću da pobegnem, ali pokrijem troškove i to je to otprilike. I kao prevencija, znači, može da se koristi... Jedna kašikica dnevno, kancer, dve kašikice, metastaza, tri kašikice. Lepo, ukusno radi. Znači, u dve rečenice rečeno sve. I u tome jeste poenta u Kini i Japanu, da vi kažete jednom rečenicom sve, u prostoti, u vrhunskom nečemu, u jednoj, dve rečenice rekli ste sve. Radujem se prosto što nas je Bog spojio u ovoj emisiji i što oni koji gledaju ovu emisiju dobijaju informacije o tebe i što pomažemo sada već mnogima.
I tu samo jeste. Mogu. Supruga i ja, ovaj posao što radimo, radimo da pomognemo bolesnoj deci i bolesnim ljudima. I to je naša misija i dok smo živi, rećemo to. Zahvalit ću ti se u ime svih koji gledaju ovu emisiju. To govorim u svakoj emisiji, reći i ovog puta. Tvoja supruga izgleda 10 godina mlađe, zahvaljujući tvojim preparatima, a inače imala ozbiljno stanje kada su rekli nema da, ali ona radi na duhovnom smislu. Ona, znate, ona je zakružila tako je. Priču. Ona je svoj život osmislila i puna je, znači, predala se jednostavno Gospodu ruke i to je to. Radoslave, hvala ti još jednom na svemu što si do sada uradio, naročito na onome što će da dođe i radujem se da ćemo se družiti u vremenu koje je pred nama. I ja. Dobri ljudi, to je bilo sve za ovo izdanje, za ovo naše današnje druženje. ImmunoLife od srca, a do novog susreta ostajte s Bogom i u zdravlju.